Dajte mi malo da razmislim. O, znam! Želim jelo u obliku karmina. Hajde! Lako! Uzet ću zeleni krem. Da, evo ga. I stisnut ću što više na tortu. Tako je. Zatim ću uzeti poslastičarsku lopaticu i razmazati sav krem po torti. Cijela torta treba da bude ravnomerno prekrivena kremom. Gotovo. Sada treba da stavim ovo kao drugi sprat. Bacit ću i... A gde? A, vidim. Hvatam jednim prstom i vrtim. Da, to može svaki profesionalac. Stavljam kao drugi sprat. A sad ću poređati Skittles bombone. Odlično. Zalepit ću jestivu nalepnicu i treba hitno dodati treći sprat. Uzimam još jednu tortu i odseći ću komad od nje. A sada treba izvaditi marcipan i pokrit ću svu tortu. Tako je. Torta mora biti ravna. O da, ja sam pravi majstor. A sad ću oseći višak. To je to. Treći sprat je spreman. Stavit ću ga odozgo. A sad ću ukrasiti sve jestivim bojama. Nacrtat ću dugu. Odlično mi ide. Još par dodira i to je to. Ja sam pravi umetnik. O, kako lepo! A moja torta je manja, ali ću je ukrasiti jagodama. A da, treba staviti jagode u čašu, a sad mi treba med. Evo ga. Otvaram teglu i sipam med unutra. Hajde, hajde, još malo. A da, toliko će biti dovoljno. A divno. A sada stavljam čašu sa jagodama i medom u šerpu sa vrelom vodom. I čekam. Mogu malo da se odmorim. Da dremnem. Je li već gotovo? Dobro, izvadit ću i stavit ću to odozgo na tortu. Eto, dobila sam treći sloj od jagoda. A meni se sviđa. I ja ću imati 3 sprata čokoladne torte. Ali to treba da se iseče. Imam oštru katanu. I ja! Da, uspelo je. Savršeno. Hvala, hvala. Dakle, sad ću ukrasiti tortu KitKat čokoladom. Wow, kako divno. A još imam jestive usne. Napravit ću na mojoj torti lice. Da, to je baš super, zar ne? Bako, kako ti se sviđa? O, svaka čast, Tyra, pametnica moja. Draga Chloe, možeš da probaš. Wow, napravili ste 3 ogromna karmina. Kako cool. Želim da probam ovaj. Izgleda jako lepo. A kakav je ukus? To je veoma dobro. Sviđa mi se. A šta još ima ovde? Opa! To je karmin Barbie od jagoda. Sad ću probati. Obožavam jagode. Prelepo. Svaka čast. A šta dalje? Opa! Čokoladni karmin. Sad ću probati. Znate, ukus je baš dosadan. Odlučila sam. Pobeđuje šareni karmin od šefa. To! Znao sam da su moje kulinarske veštine najbolje. Sada želim palačinke. Možete početi da kuvate. Srećno. Odlična ideja. Obožavam da pravim palačinke, a najbolja sam u tome. A neću nikome prepustiti pobedu. To ćemo još da vidimo. Šef i baka su kao i obično. Stalno se takmiče ko bolje kuva. Kod mene je sve lakše. Ja uopšte ne umem da pravim palačinke. Dakle, moje rešenje promešati sve sastojke u blenderu. Valjda će nešto ispasti od toga.
Odlično. A sada sipam sve na tiganj. I ne zaboravljam da mešam lopaticom. Šefe, nadam se da ne mislite da ćete moći da napravite palačinke bolje od mene. Neće uspeti. Već sam spremna da zagrevam tiganj. Hej, zašto se smete? Zato što je to smešno. Ko koristi sada takve tiganje? Pogledajte ovo. To je idealan tiganj za palačinke. Ja ću pržiti palačinke na njemu. A vidjet ćemo kome će ispasti ukusnije. A na tiganj treba dodati ulje. A divno. Šta će vam toliko ulja? Postoji zgodan dozator za ulje. Poprskat ću sve, a zatim sipati testo. Bako, vama se samo jedna palačinka prži, dok ja pržim 4. A bolje jedna ukusna nego 4 užasne. Ja sam već napravila sve palačinke. Jeste vidjeli? Ja ću jednim potezom preokrenuti sve palačinke. Da, uspjelo je. Bako, pogledajte kako su savršene. Moje palačinke su bolje i tačka. Jao, koliko više možete da se raspravljate? Dobro, preokrećem moju palačinku. Jao, nešto neće. Hajde! Eto, odletela je u kantu za đubre. Nemam više. A treba dodati na palačinke sirup od jagoda. To mala Chloe kako voli. A zatim ću ukrasiti sve svežim bobicama. I dodat ću srce od palačinjaka. Gotovo. Onda ću ja da prelim svoje palačinke namazima od KitKata i Bountyja. To će biti mnogo ukusnije. Dakle, sipat ću 2 sirupa istovremeno. Chloe će podići kalup i bit će oduševljena. To je genijalno. A vidjet ćemo. Ma šta vam je opet? Prestanite, vi ste kao deca. Neka bolje Chloe odluči kome je ispalo ukusnije. Zašto se stalno svađate? Bolje da ste mi pomogli da napravim palačinku. Znam šta da radim. Napravit ću palačinku od krofne. Stavljam krofnu na dasku i udaram tiganjom. A gde je krofna? Evo je. Sada zaista liči na palačinku. Samo što sam malo zgužvala. Ali sve je gotovo. Wow, kako sve lepo izgleda. Jao, šta je ovo? Dobro, sad ću probati ovaj užas. Ipak ne. Plašim se da jedem to. Fuj. Šta dalje? Wow, kakve lepe palačinke. Sad ću probati. Oduševljena sam. Tu je još sirup od jagoda. Obožavam ga. Opa, posljednje palačinke. Tu je neki sos u kalupu. Wow, lepota. Sad ću probati. Može da prođe, nije loše. Ali najbolje su... Koga da izaberem? Čak i ne znam. Težak izbor. Dakle, rešeno. Baka je pobedila. Čestitam. Stvarno? Hvala ti, Mila. Ja sam odlučila da želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? Naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. Koliko vas je. Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Joj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, Joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. Kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično.
Med je postao obojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš železaste stro, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo ogladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medene žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Bako, što to radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Bako, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles i odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su još i njorc bombone. Ja ih baš volim. A kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobjeda je odmah moja. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa filom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim KitKatom. Tako je bolje. U centar torte ću staviti želemacu. Hej, Bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svoje ruke. Ja nisam ni htjela da diram. Imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti fil. Napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dustine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu fil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. Vanessa, možeš da probaš. Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar.
probati? Ekstra! A šta dalje da probam? Kakva slatka mačka? A kakav je ukus? Nije loše, ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali, ko je pobedio? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. Podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. Zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću uz pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super! I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, čao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Wow! Jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa! Neke lepinjice. Izgledaju cool. Hvala, bako, to je bilo super. I posljednje jelo je torta. Izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte, ali ko je pobedio, moram razmisliti. I to je baka. To, konačno je pobeda moja. Hvala, unuk. Sad ću, čekajte još minut. Gotovo, hoću jelo u obliku jednoroga. Odlična ideja. Ja sam već smislila šta ću da radim. Ja ću spremiti za Lilian najlepše jelo. Hajde da počnemo. Treba mi kalup. Sad ću iseći iskore. Pravo ugaonik. Zatim ću sastaviti tortu. Treba mi kora, fil, zatim opet kora. I opet fil. Da. Tako ću ponoviti nekoliko puta. A sada, šta je to? Upsa, izvinite, šefe, nisam htjela. Malo mi je mesta. Dajte da obrišem to. Sklonite ruke sa mojeg obraza. Dobro, samo sam htjela da pomognem. Dakle, moje testo je već spremno. Sipat ću ga u okrugli kalup. Divno. Tako je. A sad ću dodati mlijeko. A u mlijeko ću dodati svežu malinu. Sama sam je uzgajala. Divno, dodat ću i ostalo voće. O, da, prelepo. Jacqueline, dete, kako si ti? Sve je loše, moja torta se raspada. Šta da radim? Draga, nemoj da brineš.
Tišina, smiri se. Hajde da vidimo šta je kod šefa. Pođi sa mnom. Znala sam da vi nećete uspeti. Dakle, stavljam čokoladni kalup na tortu, a unutra ću sipati mančmelu i M&M's. Zatim stavljam čokoladni poklopac i to je to. Sama sam napravila jednoroga od marcipana. Pogledajte, zar to nije genijalno? Jeli? O, to je zaista lepo. Bravo, šefe. Stanite, ne dirajte me. Dobro, dobro. Nastavit ću da spremam svoju pitu. Dakle, odseći ću pače. Od toga ću napraviti rog. I uši, da. Zatim ću razmazati šlak po piti. Odlično mi ide. Dodat ću detalje i to je to. A sad će mi treba slatki sirup. Šta je to? Je li to špric? Ne, bako, nemoj. Šta ti je, dete? Nemoj se, to je za tortu, to nije za tebe. Dakle, istedit ću sirup u tortu. Divno. Obojila sam svog jednoroga, ispalo je prelepo. Jacqueline, šta radiš? Jao, jadna. Dobro, spremna sam da ti pomognem. Izvoli, to je moj kolač. Stvarno? O, super, bako. Hvala. Došla mi ideja. Ukrašću od šefa jednog jednoroga. Ona neće ni primetiti. A sad ću sipati film na kolač i staviti jednoroga. Lilian, probaj. Wow, svaka vam čast. Svako jelo je divno. Šta? Pa to je cijela torta? Ne mogu da verujem. Sad ću je probati. To je najlepša torta na svetu. Baš mi se sviđa. A da li jednorog može da se jede? Da, od marcipane. Divno. Šta je ovdje? Kako veliki jednorog. Sad ću ga probati. Pa to je bakina pita. Baš mi se sviđa. Hvala, bako, volim te. Šta je ovdje? Kako skromno. Samo kolač. Dobro. Nije nešto. Da, ne sviđa mi se. Ovdje sve loše. Hoću jednoroga. Šta? Ali napravili smo ga, šta nije u redu? Dobro, ja ću popraviti sve. Dakle, napravit ću puno malih jednoroga od testa. Da, tako je. Sklanja višak. Pripremila sam 3 šerpe. U svaku šerpu ću staviti jednaku količinu jednoroga. Gotovo. Zatim ću u svaku šerpu sipati jestivu boju. Treba mi zelena boja, crvena i ljubičasta. Jao, ponestalo mi je ljubičaste boje. Čudno. Možete koristiti luk, šefe? Luk? To je dobra ideja, bako. Odlično. A šta ja da radim? Ideja. Ja sam već skuvala špagete. Stavit ću ih na tanjir, a zatim mi treba kraštavac. Da, gotovo. A od paradajza ću napraviti telo jednoroga, a rok će biti od crvene paprike. Jao, slomila sam ga. Jacqueline, a šta je kod tebe? Otvorit ću bombone. Jao, sve sam prosula. Ali bitno je da sam otvorila bombone. Dakle, treba mi nož za picu. Sad ću iseći želetrake. Da, uspela. A sada vadim najveću žvaku na svetu. Obožavam je. Odlično. Od nje ću napraviti jednoroga. Tako je, odlično mi ide. To je kao plastilin. Da, super. A sad ću dodati želetrake, oko i ukrasi. Super. Zadovoljna sam. I ja sam skoro završila. Ostalo je narandati sir na svoju pastu. Da, to je to. Lilian, draga, možeš da probaš. Vrlo rado. To je već bolje. Kako slatko. Sad ću da probam ove špagete. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, sviđa mi se. Šta je ovo? I to je ukusno. Idemo dalje. Šta?
voće. Fuj, odvratno. To nije za mene, nažalost. Vreme je da probam slatko od jednoroga. Žele bombone? Nije loš, ali ko je pobedio? Ne, tu nema pobednika, nažalost. Ne sviđa mi se. Molim vas da mi napravite jednoroga. Ne razumemo šta želiš. Došla mi ideja. Ja ću napraviti pitu. A mislim, ona je već spremna. Ali gde da uzmem jednoroga? Jacqueline će mi pomoći. Ćao, Jacqueline. A mogu li da pozajmim tvog jednoroga? Dobro, uzmi. Odlično, stavit ću ga na pitu. Kako uzbudljivo. Uspela sam. Šefe, a šta je kod vas? Vaša ideja je previše prosta. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, iseći ću pače torte. Odlično. Na ovo mesto ću staviti jednorog od marcipana. Baš je sladak. Ova torta je prelepa. Baš sam ogladnila. Moram da je probam. Da, divna je. To je jako ukusno. Šta se desilo? U stvari nebitno. Ja imam još jednog jednoroga. Pogledajte kako je sladak. Stavit ću ga odozgo. Najela sam se. Ali ništa nisam spremila. Šta da radim? Ideja. Uzet ću gotovu tortu. Da, evo je. Nacrtat ću smajlić na njoj. Aha, prstom, tako je. I ubacit ću rog od korneta. Dodat ću šarene konfete i gotovo. Bravo, unuko. Prijatno, mala. Svaka vam čast. Čekajte, kakva je to kutija? Čudno. Dobro, probat ću prvo pitu. Baš me zanima kakva je. Wow, da, to je ukusno. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatki jednorozi. Spavaju. I torta je ukusna. Dobro, vreme je da vidim šta je u ovoj tajanstvenoj kutiji. Pa, to je dosadno, ali probat ću. Običan kornet, ništa posebno. Ništa mi se ne sviđa. Krenite iz početka. Šta? Lilian, izvini, ali gotovo. Odlazimo. Unuko, baš si bezobrazna danas. Ćao.